Ja ste bre ljudi, šta radite? Ništa nam malo dosadno, snijemo neke Čolendule stories i slušamo neke najgluplje bitove na svijetu. Ali stvarno. Slušajte, molim vas, A šta slušajte. će da vam pustim bit? Dajmo ga po volumu. Dosta. Da je to normalno. Ste ljudi normalni, bre. Šta slušate, bre? Pusti udarimo po volumenu. Menjaj pesmu. Slušajte sad ovu pesmu. To je pesma Sale Tru Tralalala. Idemo, kako? Mnogo jaka pesma, Sale Tru. To, bačice. Pusti prvo. Jebeš bre ne mudžahidime na strani. Slušajte šta je muzika, bre, šta treba se slušati, ba te žele. Kad ti familiju. Ajmo sad. Ajmo. Bači. Yeah. To. Motherfucker. Yeah. Te sluša, a? Ja, slušajte pesma, a? Da, u principu čuli ste muziku, čuli ste pesmu, šta ćemo da pričamo? Mnogo je dosadno, ljudi, da smo se smoreli i kuću liftu. Hoće sjemenke? Bele sjemenke, mnogo dobro, a? Dobre za potenciju. Da, kurac je! I, da, što kaže Dušan, čakaj bre, ne vidim se kolika mi glava je, ti milion. Bojne se dali, bre, brate, si normalno. Bre, Čemu ćemo da pričamo? ne znam. Brate, ovo što se danas sluša, to je... Stvarno, znači da se ljudi ubiju, znači on je normalno. Mi Da, počnemo. predložili... Što? Ćemo kao Ivan Ivanović, o čemu ćemo? Ćemo o sportu? Ajmo o sportu. Kako grobari pune kredit? Zvijezda 2-0 Taraba. A mora. Ćemo o politici. Može, a? Može. Šta je ironija? Kada si, šta? Okrugao. A zove se Ivica. To nije smiješno, stare. Najprej ste neke fure, majke, mi ga bona bijem. Šalim se, dobro ste vi ljudi. Sve tako. Te malo crne smenke, a? Brate, šta možemo da im predložimo da slušaju? Slušajte Sale Trua, slušajte Vanu, slušajte Beogradski sindikat. Evo je 50 Cent. Shake it. Ide jednu glas. Hoćete malo branže, a? Hoćete banđe malo, ej. Kurac banana, kurac, ja sam to platio. Jer kurac, dali smo pare za banane, majke ti, a? Stajno.
Da razjasnimo nešto. Moramo pričati nešto, mnogo smo dostojni, ne bi nas ljudi gledali, zar nije? Brate, banane, džabe ti kurac. Jer sam ja ove banane platio i to po visoke cene. 1000 evra dali smo za banane i to 2, jebem li mi familiju. Direktno iz Kolumbije. Ja li ima Kolumbije banane? Ne. Šta nema ga, u Ekvador ima. Evo, direktno iz Ekvadora. U Ekvador smo uzeli banane, jebem li vi dete od pola kila. Kolika je jebem. Kurac, nema više, pojao se. Ne, ovamo je moj hrave, brate, ja sam ja zapad, pa nisam stigao da raščistim. Čemu ćemo? Evo, na primjer, ljudi ovako. Neka prosta tema, kako ljudi mogu da slušaju ne grandice. Kako? Pa lepo, što su budale. Jo, brate. Moram da vam pustim nešto. Samo trenutak. Ja, da, se čuo na ovu pesmu Delane Karleuše. Nije baš, brate, nova, malo si Nije zakasnio. nova, da, malo sam zakasnio, izvinjam. Brate, ovo je... Krimi smrad, brate, krimi smrad. Brate, Jelenu Karleušu možete da čujete i sa ugašenim zvučnicima. Užas, stvarno, bolno, jako bolno. Ovo je stvarno vreme da uradim nešto. Pojadi, brate, banane, pojadi, brate, slobodno, to, dobro. Smiri se, brate, nemoj moliti da se ubije. Pusti naš drug. Brate, šta da pustim? Pusti da bilo šta. Brate, jebe me internet. Da o tome, gledajte malo prvi Ćule Dule Stories, jeste na glup snimak, brate, i ovo je glupa, stat ćemo, nemo pare za leba, brate, nemo pare mi za kamere od 100 evra i tako. Ne eksponiraj se, čuti. Ovako. Nećemo da vam puštamo ništa. Jabite se. Opet. Šalim se. Brate, došli smo na ideju. Da. Da snijemo neke klipove, da se zezamo. Brate, prvi klip bio... Ali ideja ponestaje, nema više ideja. Nema, brate. Ponestu i banane. Da. Iz Ekvadora. Da. I ove semenke. Cigančke. Ciganski od 20 dinara jebem vi dete od pola kila. Ja. Gledajte bre malo bre, Ćule Dule Stories, jebove otac, jebove, subscribeujte se, jebove moj dan u dupe. I moj Toma. Znate, i njegov Toma, šalim se, dobro se ljudi. Jeste. Ajde malo lajkujte, šerujte, jebite se, karajte se u bulju, štikte, jebite go. Sad sam se ja uživao. Uživao sam. Ne, ozbiljno, dajte malo klip, brate. Joj, da gledate, nemoj da me zajebavate, bem li videte od pola kila. I od kilo. Baš malo klinu, a? Brate, imate Big Kiss. Mislim da je vreme stvarno za drugi. Ni bre plazmu, bre, i ćovu. Imate poljube od nas za vas.